Svakog radnog dana Kulturni centar Ribnica od 8 do 16 časova, a u okviru kreativno-edukativnih radionica, okuplja decu preškolskog i školskog uzrasta. Oni se ovde igraju, ali i uče kako da iskažu svoju kreativnost kroz likovne radove, izradu tapiserija, nakita ili se jednostavno druže kroz muziku i sportske aktivnosti. Ja se zovem Iva, ovde je mnogo lepo, ovo su kreativne radionice i ovde sve što radimo, bojimo, crtamo, pravimo razne stvari. Reci mi, kako se zoveš? Mica. Mica, šta si danas radila, šta si crtala? Srce. Ko ti je pomogao, vaspitačica? Jeste. A reci mi, vidim da imaš ovde dosta drugova i drugarice, je li ti lepo? Šta radite sve? Pa i igramo se. Moje ime je David. Ja sam ovde prvi put. I sad crtam kutije. Po čije preporuci si došao ovde? Ko ti je rekao za ovu radionicu? Moja sestra. Reci mi, ćeš li opet doći? Da. Ja se zovem Anastasija Tomašević. Ja sad trenutno pravim neki tepih od kane, pa predložila bi da dođe, da može svako da dođe ovde, da se družimo, da naučimo, pravimo neke nakite, narukvice, razne vrste materijala, sve pravimo. Ja sam Marta, trenutno pravim narukvicu. Svakom detetu preporučujem da dođe ovde, da se družimo i da pravimo razne nakite i da pravimo ptičice. Imamo da pravimo hranilice za ptice i da pravimo narukvice i ogrlice. Radionice su namenjene za decu predškolskog uzrasta kao i za decu od 1. do 4. razreda. Deca mogu da pohađaju radionice od 8 sati ujutru do 16 časova popodne. Mogu da prisustvuju muzičkim, sportskim, kreativnim i drugim radionicama kao i da rade domaće zadatke sa našim vaspitačima. U lepo uređenom prostoru, prilagođenom čak i deci mlađi od školskog uzrasta, sa decom rade 4 obučena vaspitača. Upis zainteresovane dece svakog radnog dana do 16 časova u prostorijama Kulturnog centra Ribnica u Ribnici.